dan svim gledalcima Studija B. Moje ime je Vesna Nestorović-Coka i dobrodošli u emisiju Poznajte nas bolje. Odmah na početku emisije želim da vam se zahvalim i dalje pišite e-maile upoznajte nas bolje @studiob.rs. Dakle, ono što jeste bio veliki broj mailova, a upućen ka svemu onome što se dešavalo, a tiče se sajma nevladinih organizacija, ili ti udruženja koje je organizovala Agencija za evropske integracije i za saradnju sa udruženjima, sva pitanja koja ste postavili, sve šta je to bilo sa gradom, šta je padalo, šta se rušilo, da li je bilo povređenih, drugi dan bio prelep, prvi dan gde ste bili, tražili smo vas, znači, mnogo vam hvala na tolikom broju mailova na jednostavnim pitanjima, na veoma komplikovanim rečenicama koje ste uputili, a niste shvatili sve ono što jeste odgovornost jedne organizacije koja se nađe na sajmu, e, to je zapravo tema današnje emisije. I normalno, kada tražimo odgovore na sva ova pitanja, moram da pozovem Gorana Šehovića. Dobar dan, Gorane, i dobro mi došli. Dobar dan, pozdravljam i vas i gledaoce Studija B. Ja sam nekako sa vama raspravljala i konstatovali smo da ste vi još uvek zamenik direktora, je li tako? Da. Znam je direktor Agencije za evropske integracije i saradnju sa udruženjem. Ja nekako bih volela da se što pre reši to pitanje i da vi nama, ili vi postanete direktor, ili da vidimo ko je taj direktor koga vi menjate. To je poruka za grad Beograd, a mi kao organizacije bih voljeli da to budete vi. E sada, ono što i rekoh na početku, mi smo već imali priliku i da najavimo ovaj peti tradicionalni sajam organizacija i sve ono što jesmo radili u prošloj nedelji. Ne samo da smo se organizovali i napravili onako dobar tim, nego sam naslov celog sajma, prijateljstvo, partnerstvo, je nekako po peti put imalo totalno drugačiji značaj, boju, zvuk. I sve je krenulo tog 30. Kako? Šta se to lepo desilo 30. Pa, sve je teklo po planu, pošto mi imamo iskustva i organizujemo manifestaciju, ona postaje tradicionalna, održiva. Sad smo i na vreme i dobili kataloge, uradili smo su celu pripremu, obavestili udruženja. Već se znao i raspored ko će biti na kom štandu. Štande su dobili zainteresovane opštine. I počela je kiš. Ne, udruženja su počela da se skupljaju. Krenulo je jako fino. I mi smo bili sa vama. Imali smo druženja, lepa, već smo imali to. Znate kako, sajam počne i pre 10 časova. Građani, evo drugi dan sajma, kad sam ja išao da obiđem štandove, već su građani prilazili, pitali šta se ovde dešava. Štandovi su bili nekoliko njih bez pokrivki zbog onog dana prvog sajma. E, dobro, sada ćemo da stanemo ovde, pošto je Studio B bio sa vama i uvek će biti sa vama. I upravo da vidimo šta se desilo od tog momenta. Zbog čega ovoliko pitanja i evo zašto ste vi ovde. Znači, došli smo do te kiše. Sa nama je bila naša koleginica Ivona i da vidimo kako je to bilo. Početak sajma prekinulo je jako nevreme i ceo jedan red štandova oboren je na zemlju, čime su učesnici pre vremena završili rad. Jedno od udruženja koje se predstavilo na sajmu je sportsko-rekreativno udruženje građana Sve je moguće, koje okuplja osobe sa i bez invaliditeta. Cilj nam je da promovišemo mogućnosti i potrebe osoba sa invaliditetom na postavljanju. To radimo kroz posebne sportsko-rekreativne aktivnosti koje su nedovoljno poznate i prilagođene posebno na našim postavljanju. Ideja sajma Organizacija civilnog društva je predstavljanje udruženja građanima. Među učesnicima su udruženja koje se bave socijalnom inkluzijom, organizacije nekoliko gradskih opština i organizacije koje se bave zaštitom životne sredine. Ovo je jedinstvena prilika da se građani Beograda na otvorenom upoznaju šta to zaista rade u udruženja, odnosno organizacije civilnog društva, da im se približe. Poenta je ovog sajma i razlika u odnosu na prethodne u tome da se danas i sutra interaktivno udruženja približe građanima. Ja mogu da pohvalim sve organizacije koje su u okviru socijalne zaštite doprinale ka unapređenju postojećih usluga u gradu i nastavit ćemo i dalje saradnju i primjer dobre prakse. Peti sajam Organizacija civilnog društva okupio je više od 100 učesnika na 60 štandova. I
tako jedno prelepo druženje, tako jedno prelepo otvaranje, toliko, ovo je 100 organizacija, ali ja mislim da svaka od organizacija imala minimum između 5 i 10 članova. Vi kao agencija nikad više volontera, fantastično, sa nama je bio i gospodin Božić koji je otvorio samo dešavanje. Ali moram nešto da vam priznam, dok ste se vi bavili otvaranjem, mi smo imali još jednu predivnu priliku, pošto je u istom momentu bilo i, hajde da kažem, ona priprema za skupštinu grada, tada je usvojen i statut grada Beograda i tu su prolazili odbornici, svi su zastajali kod nas, mi smo malo kasnili, vi ste imali razumevanja za to, ali mi smo se taj dan predivno družili. Desila se kiša. A desilo se nevreme u najnezgodnijem trenutku, znači u momentu kada smo krenuli u tu svečanost otvaranja i to je postepeno krenulo da pada. Pre toga odlična atmosfera, došlo je, dosta je bilo i građana i novinara i slično. E sad, koncept sajma, ovo koje mi držimo, znači pored ove manifestacije koja se dešava u okviru aktivnosti udruženja na štandovima, mi imamo prateći program. To su te dve grupe predavanja koje obično radimo u sali na Trgu Nikole Pašića, sale koje su prizemlju, znači skupštinske sale, odlične. Jedna za manju grupu, za okrugle stolove, radionice, druga za konferencijske. Koje su veoma bitne za nas. Bitne i gde možemo da se razmenimo i iskustva i slično. I tu je uvek bude prisutno dosta udruženja jer su blizu. Znači i aktivisti koji su na štandu mogu da dođu da prisustvuju tim predavanjima. Skupština zna se, kada je skupština, mi ne možemo računati na taj prostor i malo je lutrija da baš taj dan bude skupština. Mi smo inicijativu za formiranje i organizaciju sajma pokrenuli 2 meseca pre toga, dok obezbedimo dozvole, dok se organizujemo i slično. Da smo imali taj prostor na raspolaganju, u slučaju onog nevrema mi smo mogli lako da pređemo i da održimo naše debatne sastanke, imali smo jedinstvenu šansu da upoznamo udruženje, predstavnik udruženja sa konkursima grada, konkursima opština, da razmenimo iskustva po pitanju ovih novih momenata i uredbi vlade i slično oko samih procedura finansiranja, kao što smo drugi dan imali odličan taj skup. Ja bih još malo ostala u onom prvom danu. Gorane, posle celog nevremena, to je grad onako, Boga mi, baš dosta krupa napadao sve, srušila se jedna strana. Ono što ja želim da pohvalim, to je jedan broj organizacija koji je stvarno razumeo situaciju, pomogao drugim organizacijama i neverovatno. Nastavili smo sa radom. Pa jeste, mi smo nastavili, nemamo mi kud sad, tu smo. Neko, razumete, sad ljudi čuvaju svoje prezentacione materijale, laptopove, sve. I mislim da je dosta u takvim okolnostima, onakvog jednog nevremena, koje ja ne pamtim u jutarnjim časovima, obično smo navikli da nevreme... Nešto predveče. Pa da. Predveče bude i tako ta grmljavina, onakav grad, da je to tako naglo došlo i nismo uspeli da se uopšte organizujemo, ne znamo kud ćemo i to. I to je pokvarilo. Ali ipak je bilo fenomenalno organizovano. Na kraju smo mi pokazali stvarno onaj natpis koji su neki imali na majicama, a slogan cele ove akcije da je to prijateljstvo kroz to partnerstvo i razumevanje. Jedan broj organizacije možda je bio u šoku ili tako jednostavno reaguju ljudi, grmi, seva, ljudi su poneki u šoku bili, to je bilo tako. Ono što jeste drugi deo programa za svakako, ne drugi deo, nego ono što jeste prateći, tako ga i zovemo, program sajma, to jeste ovo o čemu ste vi počeli da pričate, Gorane, od velikog značaja su sve te konferencije, da ih nazovemo tribine i mogućnosti da organizacije, kada pogotovo govorimo o organizacijama koje nisu sa prostorijama u Beogradskoj, u Čikaljubinoj, u Knez Mihajlovoj, nego jednostavno mi imamo 17 gradskih opština. Tako je. I ono što je bitno, što smo drugog dana započeli, opet su došle sve organizacije koje ko mogu da stigne u 9 ujutru i započeli smo ponovo priču Beogradska otvorena škola i nešto što je bilo veoma bitno za sve nas, predstavnike organizacije, to je što smo par dana pre toga dobili, a to je jedan upitnik koji smo popunili. Obećali su iz Beogradske otvorene škole da ćemo doći ovdje i predstaviti šta je to bitno, ali se taj ceo dan nastavio ponovo sa aktivnostima i ono što je, po mojom mišljenju, što smo hvalili organizacije, to je način na koji su se sada predstavile organizacije iz opština kao što su Obrenovac, Sremčica i tako dalje. Došli su taj dan.
određene opštine su imale mogućnost i to su iskoristile do momenta nevremena da predstave svoje programe, projekte sa udruženjima s kojim oni participiraju i koji su im se javili da se pokažu i prikažu u okviru štandova. I to je sad opet i nama dobra, kad kažem nama, mislim i na kompletno partnerstvo vladinog i nevladinog sektora, to što je tu mogućnost da se u okviru tih štandova predstavi desetak čak organizacija. A mi znamo da jedna organizacija je jedan štand. Tako da je u tom kontekstu na 60 štandova bila prilika se predstavi oko 100 organizacija. Ja bih hteo samo da pohvalim, na primjer, jako je bilo dobro posećeno i puno je ljudi bilo na štandu Zapadne inicijative. To je jedna mrežna organizacija, udruženja zavičajnog tipa, pogotovo sve koje su iz Zapadne Srbije. Ono kad pogledate taj logo Zapadne Srbije, mislite da to nešto što dolazi sa Zapada. Da, sa Zapada, ali Srbije. I to je evo, jedna... Evo, ja ovde, Gorane, dok vi pričate, ne bih sada podizala, ali ja sam ponela sve te materijale. Svi su mi pomalo davali, znaju da smo danas ovde i svi su tako izložili, sačuvali ko je šta sačuvao. I u ovom momentu kada govorite o njima, ja moram da pohvalim organizacije koje su ovako. Možda će za one koje sada prate, ja ću zamoliti našeg predivnog kamermana da uhvati stranice. One su skroz bele. Ali, da držim još malo? Evo ovako. Ali ovo je na Braju. Ja iz ovog ugla vidim taj reljef. A ko je to dao taj reljef? Organizacije koje su uradile sve svoje materijale na Braju za slepe. Evo, izvolite. Znači, način na koji, mada su tamo i prevodioci znakovnog jezika non stop bili prisutni, evo kako izgleda u saradnji sa Lastom. Sa Lastom, kada se uradi sve ono što je bitno za prevoz i za moment kada vi negde putujete. Odlično. Ali je svakako na Braju. I kada vi dođete na sajam i saznate za ovako nešto, evo, mi ćemo već sledeću emisiju posvetiti ovoj priči. Zašto to je odličan primjer društvene odgovornosti. Evo i vama da vidite kako to izgleda. Jer ne možemo mi sve tamo da stignemo. Ovako su organizacije štampale pozive za okrugle stolove, delili smo jedni drugima. Ko ne stigne da zna, a sada ne bih prosto izdvajala, tu je puno materijala, puno materijala svih organizacija. Ja nisam htela da uradim ni sa jednom organizacijom intervju, da ne bih izdvojila nekoga. Danas govorimo uopšte o sajmu, o svemu onome što je značaj i zašto se u stvari zalaže agencija za ono što jesu svakako poštujući okvire pravne i sve. Gorane, vi dosta stojite iza onoga što jeste način na koji će se buduće organizacije uopšte baviti apliciranjem, učestvovati u konkursima, u dokumentaciji. To ste radili i kroz obuke koje je radila agencija, a ticalo se pisanja i upravljanja projekata grada Beograda. Ovaj sajam ste posvetili u velikom i onome što jeste nekako i vaša misija i ideja, a to je da sve bude pristupačnije. Jeste, nama je cilj da olakšamo organizacijama civilnog društva aplikaciju na konkursima. To nam je baš cilj i imam utisak da ste primetili da težimo ka tome. Odnosno, mnogo mi znači odziv civilnog sektora. Ako civilni sektor prepoznaje tu našu težnju da im olakšamo samo konkurisanje, onda smo mi, mislim, na pravom putu. Imamo mi tu nekih problema, ne problema, nego je realnost kada se troše budžetska sredstva da je potrebno da ima popriličan broj dokumentacije i da dokumentacija mora biti jasna, nedvosmislena i sl. Ali opet gledamo, radi se o udruženjima, radi se o organizacijama koje neprofitno deluju, humanitarnim organizacijama koje inače imaju problem da socijalizuju i da svoju ciljnu grupu i da se bave tim svojim resorom. Ba i da uključu aktivnost. Tako je, da uključu aktivnost i onda sad nemaju organizacije puno zaposlenih. Ja gledam, naša agencija ima samo 4 stalno zaposlena, a koji obim posla obavljamo. I ovim putem se zahvaljujemo devojkama, celom timu, svaka čast. Ja ne znam ni šta bismo na sajmu uradili da nisu bili pored nas. Vidite ovaj sajam, na primjer, niko od nas nije event menadžer ili da imamo neke iskustva. Imamo iskustvo organizacije ovog sajma, ali da smo mi sada za sajamske aktivnosti i školovani i obučavani ili bili na nekim praktičnim radovima. Ali imamo sad iskustva... Ali zato su vam Sanja i Dina kao 4 menadžera.
I ne samo to, nego imamo i Mila. I Milo znači, je bio tu non stop. I onda lakše razumemo same organizacije civilnog društva. Jednostavno, sa malo ljudi vidimo kako je njima teško. Jer nije to nama jedini posao i ovaj sajam i nevladni sektor. Imamo mi tu komponentu pristupanja Evropskoj uniji i praćenja tog projekata od interesa za grad Beograd. Mnogo je važno da uspemo da se organizujemo, da pokrenemo sve organizacije jedinice, da krenemo sa aplikacijama jačim, da napadnemo te fondove za dobrobit građana, naravno i poboljšanje kvaliteta života i opšte infrastrukturne programe i slično. Znači imamo i tu obavezu i gledamo da sad razvijemo taj tim na nivou gradske uprave koji će priličan deo svog radnog vremena posvetiti pisanju projekata i samom procesu apliciranja. Ono što se tiče znači, konkursa za ovu godinu, grad Beograd je manje više, očekujem još jedan konkurs, završio sa konkursima, raspisao ih, nisu još svuda odluke donete, imamo ta iskustva. Ovo je projekat o kom ste pričali za drugi dan sajma, gde je Beogradska otvorena škola je pravila tu anketu i zajedno sa agencijom organizovala i to predavanje. Uopšte, ceo projekat je Beogradska otvorena škola je tu, projekat je podržan od strane agencije. I ove godine planiramo da tih 17 projekata, gde smo podržali 17 udruženja, maksimalno propratimo i aktivno se uključimo u te projekte aktivnosti. Mi smo već kao medijska kuća stali za promocije. Predstavili smo ono što jeste, a za nas veoma bitno što se dešava u osnovnoj školi 20. oktobar, predstavit će Bobosh. I tu smo partneri. Boga mi, neće moći tih 17 projekata da prođe, da se mi ne nađemo tu. Ja očekujem da ćemo svima uraditi promociju. Čak ja sa predstavnicama civilnog sektora na tim projektima idem zajedno s njima i jurimo neko sufinansiranje, da još neku podršku tražim da im tu pomognem. Znači, ne samo ono klasičnom preporukom, papirom jednim, nego da vide direktno da sam došao s njima, jer želim da im pomognem. Nismo mogli da izađemo u susret velikom broju organizacija, jako kvalitetnim projektima, izuzetno kvalitetnim. Jer trudili smo se, na primjer, možda je samo 10 ili 15 organizacija nisu imali kompletnu dokumentaciju. Znači, na našem konkursu organizacije već znaju dobro šta je to potrebno da bi se moglo konkurisati i onda imamo izbor. Organizacije se nekad pitaju zašto nismo prošli, žao im je. Mi gledamo da uključimo što više novih. Znate da smo na ovom konkursu od 17 projekata, 16 su nove organizacije, pa ćemo možda do godine opet nove. I tako ćemo kroz 5-6 godina imati jednu bazu naših partnera direktnih na konkursu, a gledat ćemo da nagradimo aktivnosti udruženja koje zajedno sa agencijom u partnerstvu i prijateljstvu, što vi kažete, kao što je slogan sajma, nastupamo. I jednog momenta ćemo mi se odužiti svim organizacijama koje su bile aktivne, samo treba malo biti strpljiv. Žao nam je što nemamo dovoljno sredstava da damo podršku. Dovoljno je što mi možemo da se sretnemo i evo prošle godine i Studio B i mi zajedno smo učestvovali u svojom onome što i kasnije Nadi Cigalni bilo predstavljeno kroz paletu različitosti. Ona je upravo stvorena i nju su napravili ljudi koji su se sreli na 4. sajmu nevladinih organizacija ili udruženja, kako god zvali. Sajam organizacija civilnog društva, tako smo. Organizacija civilnog društva. Ovo je nazvali prvi sajam i tako je ostalo. I sad tako stalno govorimo. Tako je, pa to je malo i širi pojam od samog udruženja. Znači, obuhvata i fondacije i nevladine neprofitne. Ali ono što je, recimo, moram da vam se zahvalim u ime jednog dela organizacija koje su upisale e-mail, poruke i naveli da je njima, a to smo čuli zapravo i na nekim od ovih dešavanja koji su u tom pratećem programu, to je način na koji kancelarija radi. Kada govorimo o opštinama, tu se obično govori o mogućnostima da se kroz različite raspisane konkurse aplicira i ja stalno se igram sa narukvicom ovim koje sam dobila. Baš mi prije onako razmišljam šta se to stalno sve dešavalo. Ali isto tako kada razmišljamo o tom lokalnom nivou, šta se to dešava kada su u pitanju konkursi, pa i pre i posle toga, onda ono što su mi rekli, napisali i govorili, kaže, postoji jedna druga stvar koju bi trebali da primene, da kopiraju, agencija utorkom otvori vrat. Da. E sad ja kažem, dobro, ali da li možete za naše prijatelje koji su slepi i slabovidi da ponovite vaš sajt, da kažemo telefone i možda upravo neka organizacija iz Lazarevca, iz Obrenovca ili bilo koje druge opštine može da pozove i da dođete. To ne bude informacija samo za Vračar, Stari grad i Palilulu, jer prosto ponekad ljudi
O tome smo puno pričali. Moramo da prenosimo jedni drugima vesti. Tako je. Znači, ta rubna područja, one su površinski jako velika. To je veliki broj stanovnika grada Beograda i oni osjećaju pripadnost gradu. Naravno da su otvorena vrata agencije utorkom dobrodošla da razmenimo ideje i mišljenja. Čak nije loše ni kad dođe 5-6 novih organizacija, tu smo imali jako dobre iskustva, znači dođe 5-6 organizacija istovremeno na otvorena vrata i onda tu oni međusobno razmene mišljenja, telefone, naprave se čak i neki zajednički projekti. Videli ste da iz otvorenih vrata smo osnažili nekoliko udruženja i oni, to je kao neka i mini edukacija, neki konsulting i... Takođe, ovo prijateljstvo, partnerstvo, o čemu pričate, znači saradnju, logično je da iskoristimo i kapacitet i ekspertizu velikog broja ljudi koji na nivou opština rade ovaj posao sličan našim. I mislim da smo zajedno sigurno jači. U tom kontekstu mi gledamo da napravimo odličnu saradnju. Nismo mi njima nadređeni, niti su oni nama podređeni, ali zajednički do sadašnje iskustva su pokazala da napravimo lakše i strategiju. Lakše mi njima omogućimo da taj... konkursnu dokumentaciju pripreme. Konkurs je sada obavezan. Konkurs je obavezan sa novim zakonom o udruženjima. Jednostavno mora biti transparentan. On se može raspisati jednog dana, a može biti i otvoren. Samo je bitno da postoji konkurs kao javni konkurs sa svojom procedurom po zakonu o udruženjima. I onda je lakše posle konkurisati za sredstva grada ili republike. Jeste, to je ono što je bitno. Ja, Gorane, mnogo smo se uzbiljili. Ja sam samo, Vesna, zaboravio, vi ste mi već to dali sugestiju. Znači, o radu agencije, aktivnostima možete pratiti na našem web prezentaciji agencije. To je www.beograd.eu.gov.rs. Sajamske aktivnosti su na sajtu sajam.ocd.rs. Imamo i prethodnih sajmova i sad ovaj novi. I imamo i Facebook stranicu agencije, agencija.eu i pogotovo da napravimo bolju komunikaciju sa omladinskim udruženjima i svim drugim. Tu možemo isto razmenjivati i fotografije, tekstove i sve. Znači, naravno imamo i mailing listu agencije gde redovno jednom u proseku, jednom nedeljno šaljemo vesti. Tako da imamo odličnu komunikaciju. Sajtu i kod na sajt, onda vidjet ćete da tu možete da odete i da postanete član mailing liste, gde nisu samo predstavnici. Ponekad imam utisak da ljudi misle da samo vi organizacija, pa to tako. Ne, ovde su i inicijative građana i to je to partnerstvo gde mi zajedno sa građanima, mi smo i prvi i drugi dan napravili sjajne kontakte sa ljudima, pričali smo na načinu na koji bi više voleli da emisiju Pozovite nas bolje i u kom svetlu vide. Ja sam pokušala da kroz jednu anketu Vi o nama dođem do onoga šta je to možda nova ideja. Šta je ono što možda mi kao kuća, Studio B, ne odgovaramo na pitanje kada treba da pričamo o socijalnom preduzetništvu, uopšte o poziciji u kojoj, mnogo koristimo reč u socijalnom momentu, u stanju, u svemu, pa prosto da vidimo možda i mi kao neko ko se bavi socijalnom politikom nešto nije dovoljno rekao. A da ne ostanem ja dužna i svim mojim prijateljima sa kojima sam vam podelila ovako lepa dva dana i sve, moram ja da pitam jednu privatnu ovako stvar. Kako je prošla ona partija šaha između našeg velikog prijatelja koji je predsednik gradske organizacije slepih grada Beograda? Gospodin Dimitrijević, ko pobedi? Mirko Dimitrijević je pobedio zato što smo bili na njegovom terenu. Znači, igrali smo naslepo na njegovoj garnituri. Znači, Mirko Dimitrijević je pobedio. Jeste, Mirko Dimitrijević. Čestita, Mirko. Morat ću da se potrudim i sve ono što očekujemo zapravo i jeste jedno veliko takmičenje u šahu. Biće tu televizija Studio B, propratit ćemo sve to na svetskom nivou, dolaze nam tako velika imena iz šaha. A ja ne znam odakle bih krenula, šta bi sve to pričala kada je Goran Šehović ovde. Ja moram da započnem jednu malu priču. Dužna sam. Pričali su mi i rekli da ste negde kao šahista imali veliko znak pitanja jednom u životu. Ticalo se partije šaha. Da. Da li sam ja to kao novinar dovoljno saznala da do vašeg prvog koraka i velikog zvanja ipak vam je na put stao neko ko je šampion? Da, to je jedno veliko iskustvo koje pamtim. Prvi put u životu sam igrao protiv osobe koja je potpuno slepa, šahista jedan.
Koje to godine bilo? To je bilo, ja sam tad bio student, znači to je negde 80. godina. Mm-hmm. To je odličan jedan šahista Janković, on je nažalost pokojni. Igrali smo zadnje kolo, ja sam trebao da osvojim titulu majstorskog kandidata, dovoljno mi je bio remi, imao sam bele figure, međutim to je za mene jedno bilo novo iskustvo i mislio sam da u nekom preciznom mom odigravanju će on prihvatiti remi, ne. Jednostavno, njemu je šah, za taj dan je planirao da igra šah i on želi da odigra partiju šaha i to je njemu tih 5 sati namenjeno tome. Neverovatno je kojom snagom i jakom voljom oni, ne možete se uzdati u to da će slepa osoba nešto da previdi, da kažem po znakom navoda, a sve misliš da on to možda ne kontroliše. Kontrolišu poziciju, strpljivo grade svoje šahovsko remek delo. Jedva sam remizirao na kraju, ostali smo zadnji da igramo, već su, samo je sudija ostao, otišli su i tako sam došao do titule majstorskog kandidata, znači sa jednim novim iskustvom i baš sam dobro bio spreman na tom turniru i dobro sam igrao. I ovaj put ste dobro igrali sa vašim timom. Ova utakmica je bila veoma uspešna. Aplauzi su bili sa svih strana. Ja kao onaj predstavnik i prvog i drugog dana i donekle sam se trudila da budem i deo tima agencije koji ukoliko god mogu da pomognem, da zapravo sajam koji za nas organizujete prihvatimo i jednom da organizacije civilnog društva shvate da je odgovornost i na nama kada smo na otrovanom, da se sami predstavimo i da kad nađe jedan grad to prevazi. Hvala vam puno, vi ste nam stvarno pomogli, jer to i zaista ste shvatili da je ovo sajam udruženja. Mi smo samo neki inicijalni organizator, tu smo da pomognemo. A vi imate potpunu slobodu da se predstavite. Vama hvala, pomogli ste nam i kod slanja vesti, informacije za drugi dan, baš ovaj, a to i očekujemo na kraju kraja, zajedno smo jači. Tako je. Mislim da ovom rečenicom hvala, veliki pozdrav za ceo tim agencije. Svakako smo tu na raspolaganju za vas. Ako se vratimo na ono što jeste naziv emisije Upoznajte nas bolje i ako se vratite na slogan da je prijateljstvo partnerstvo ili je partnerstvo prijateljstvo, dovoljno je da nemojte više da razmišljate da ćete od ponedeljka da krenete da se bavite nekom vežbom, da ćete nešto da uradite. Danas je nedelja, sedite već za kompjuter, nađite mogućnost, uključite se. Mnogo organizacija civilnog društva je pravilo programe upravo zbog vas i za vas. A na vama je samo da se upoznate bolje.